tekst je promijenjen i nazvom iz neke skroz druge ideje, shvatio sam da ovako mislim da može da bude bolje nego od onoga što smo počeli. E sad, kako je bio rad, svakako mnogo drugačiji nego sa Malim princom. To su dve potpuno različite stvari. U Malom princu, kako god to bilo dečje predstave, opet ima mnogo više, da ne kažem, sete i nekih vrlo dubokumnih stvari ovde. Ima i ovde, naravno, jedne veoma ozbiljne problematike sa kojom smo se suočili, ali eto, nekako smo hteli da okrenemo na komediju, malo svim ovim problemima koje život nosi, da malo ljudima pružimo. I razmišljajući o tome šta, tražići neku temu, meni je to Zverezoje nekako od uvek bilo zanimljivo. I prevogao sam htio i dokumentarni film da snimam na temu Zverezoje, i onda pošto sam odstavio filma uopšte nekako, sam pomislio da to može se prenese na scenu. I eto, izbore se. Pa najveći problem je tu bio što oko Zverezoje svaki Piroćanac ima svoje mišljenje. I onda je bilo vrlo teško od svih tih mišljenja izabrati ona prava koja mogu da ispričaju neku priču. To sam već govorio jednom da priča o Zverezoje, odnosno predstava, može trajati 3 dana ako treba, jer je to neiscrpna neka tema. Ali mi smo se uhvatili baš za taj zaplet, da li je to muški, odnosno ženski praznik. Time smo pokušali da se poigramo, ali što se tiče težine same realizacije, verujte mi, nije bilo teško jer Zverezoje, tako. Žene su opet iz tog nekog svog motiva danas zaljubljenih i neke ljubavi htjela, ali opet i one su i tekako svesne da našem mentalitetu i našem gradu to nije baš tako.